ma ja stvarno ne znam šta da kažem. Hoću jednu stvar da kažem. RTS da mi se da na 5 godina. Evo ga. Da ja uzmem. Znači 5 godina da se apsolutni apsolutizma Mladena Urdarevića na RTS-u bi preoblikovalo mindset srpskog naroda tako da bi ono komotno mogli da uđemo u Evropsku uniju. Da bi svijeli čvarki. Ne bi jeli čvarki, nego bi ušli u Evropsku uniju. Koje bi mere sirotinjizma sprovela? Svetonazor mi, ne bi nikakve mere. Ja ti kažem, ja bi uložio jako puno para da kupim dobre serije. Sav taj novac koji se spucava ovaj, bez veze bi uložen u dobre serije. Uložio bi plaćan gubicu za Radoše Bajića. Ne. Da se uzme dobar ne, mafijaški ne, hitman ne. I da ode kod Radoše Bajića. Samo bi pustio Beograđane da izlome sve, uključujući i srećne ljude. To bi uradio. Ne, pa samo bi pazi, pusti me da mašta. Ajde, evo vidio. Evo mlađa direktor RTS-a. E, pa konkurac ti je trenutno. A konkurac za kurac. Pa to ti kaže, ja mislim da konkurac. Ajde, ja ću ti kandidu, poslaću tvoju. Znaš, on kao kada... Poslaću tvoju kandidaturu, ja ću sve da počne, pa ćeš ti kad te izabiru da budeš kao, nisam ni znala, mama me prijavila. Znaš da misl? Daško me prijavila. Daško me prijavio. Evo ovako. Znači da mi dozvole. Evo, mlađi direktor. Znači, samo reprizičim. Samo kvalitetnim, dobrim programom na RTS-u, totalnom čistkom. Da. Znači, ono, bukvalno... Ti si jedan od njih ljudi što slušaju samo kvalitetnu muziku. Ne samo kvalitetnu. U principu sve što je kvalitetno. Ne tako, ne na taj način kvalitetno. Znači, letelo bi... Aj, konkretno kvalitetno. Evo, u 8, šta ide, imaju jutarnji program. Ima, prvo bi školski program bi vratio. Ali ima jutarnji program. Ima jutarnji program. Ko vodi? Naravno, ne znam, ono, Davor Gobac. Napravio bi jutarnji program. Čekaj, moraš mi dati, daj mi jedan jutro sa Stričekom. Sad si me iznenadio. Jebi ga, sad je revolucija. Dobro, evo revolucija. Nisam ja mislio da ću biti učitelj. Idemo dalje. Moram da radim u seoskoj školi kao učitelj. Ne bude ono pokvarenje, bude ujutro sa Daškom Mlađim, neću im to uraditi. Upravo, to bi meni prvo. Prvo, ako me toliko mraziš, valjda bi mi dao ništa sa Daškom i velikom platom. Za početak Goricu i Dragana bi stavio ujutro da vodi. Valjda bi mi dao emisiju ništa sa Daškom i ogromnom platom. To ne bi bilo kod mene. To ne bi bilo kod mene. Znači, ono, a onda bi uleteo, onda bi uleteo, onda bi uleteo, slušaj, domaći Indina i Delsa sa pričama iz narodoslobodačke borbe. Dobro. Jedno sat vremena, ali ne bi preterivao, nego bi išao bi... Da liči na indoktrinaciju. Desilo bi se, dogodilo se na današnji dan, ali pravi, dogodilo se na današnji dan bez revizionizma, znači onako kako se zaista dogodilo. Onda bi grunuo školski program do podneva. Ali da li ti znaš da školski program mora da bude u skladu sa školom? Koncert u podne da je neko umro. Ali bi koncert malo... u podne, da, evo, već si stvorio ono, da generaciju duvača lepka koji kad krene koncert u podne beži na ulicu da duva lepka. Ne, ne bi bio koncert u podne, sranje koncert, nego bi išao Le Cinema. Koncert u podne. Ne klasična muzika. Ne klasična muzika. Dobro. Klasična muzika dobro. Ide uveče. Dobro. Kad neko umre. Klasičnu muziku ostaje se kad neko umre. Umiraće ljudi iza tvog vakta, majkovu. Da. Padaće autobusi sa ekskurzijama u provalije iza tvog vakta. Tako je. Onda bi sad vremena pauze da se odmorne. Sad vremena šuštanja i to je bolje od sranje grade budi gor stavi zvezdu na svoj steg. Onda mlađo molim te vrati opstanak. Evo svi tu to će biti ne vidi ljudi žuti urtke. Žuti urtke. Znači, napravio bi ozbiljan program. Znači, vratio bi opstanak, naravno, i sa Dejan. Vratio bi Dejana Đureća, koji ima 90 godina, kome se malo pič ubrzo, pa zvuči, hej, dobar dan, kako ste? Malo mu se zbog godine ubrzo pič, ali bi mu vratio bi... Aj, znači, super mi je kako dobro maštaš, ljudi već šalju zahteve za program. Pa dobro, ne, ono... Onda survival! Bi, onda stories bi, from around the world! Išao bi David Attenborough... A ti bi pravio, bre, RTS našeg djetinjstva, ne bi mogu da odoliš. Pa šta hoćeš bolje? Ne može, prošlo je. Gone. Ne, vratio bi ja malo. Veri mi, kako viš kako grešiš. Ja sad za potrebe programa. Zvao Donku Špiček da ti je uređio. Ti ovde za Donku, ne bi ja pravio Gerusiju tamo, bre. Ono, znači, ja bi dobeo mlade ljude, ali mlade ljude, bre, koji znaju stvari. Kaže, posle koncerta u podne, koji je jednako smrt, džave posle i dva crtača zaredom. Ne mogu da ga operu. Nećete, dobit ćete dobar koncert u podne. Ono, dobit ćete veliki odmor. Ga, može veliki odmor. Epic fail u najavi. Nije epic fail u najavi. Neću vam govoriti vi, Će biti Prniće. Neće biti Prniće na RTS-u, imate vaše kanale za Prniće. Znači, biće dobre kvalitetne serije. Mlađe, vrati nam ipak se okreći.
Ne, znači, ne, mlađa će umesto ipak se okreće da vrati, da te pitam. Neću ni to, ali ću, na, ovaj, ćemo dovesti bolje kvalitet. Znači, bukvalno samo bi Memedović preživao čistku. Stvarno? Njegov, a i njemu bi zabranio da ide u Brown krajeve. Da. Znači, poslao bi ga, idi tamo opet Inđe, Inđe. Dao bi mu pare. Da li bi idi, ono, idi u pustinju Gobi. Mladene, da. Da li bi nastavila serija Kvadratura kruga? Njega ne bi mogao dovesti. Imam fenomenalnu priču. Vratio bi ga, vratio bi Kvadratura kruga. Imam još 66 epizodu najavi. Pogledaj ovo, vidi ga. Znaš koga, dečak, znaš koga isto ne bi dirao? Ne bi dirao u akciji s Tamarom, znači tu nju bi ostavio. U akciji s Tamarom, Samarom i dva crnca? Ne, to ne, ne to. Bi to menio. To ti u svojoj televiziji kad odeš. To ti kad dobiš Happy televiziju. Ljudi, hoćete mene umjesto mlađe da bude direktor na tesu? Ali ovaj, kupio bih ovako, kupio bih novi. Ili istina mlađe da vraćaš crtanje u 19.15? Vratio, njega bi vratio. Ali... A super deku? Vratio bi super deku i super baku, ono, znači veče sa cakanom, oćemo, super baka. Hoćemo nove epizode što deca znaju zaviću. To bi bilo dobro. Pa jako bi bilo dobro. A moraš naći te Slagalicu neke. Ne diraj. Slagalicu ne diraj. Ne bi, pa postoje neke stvari. Slagalicu ne diraj, samo nju ne Slagalicu ne bi dirao, ali bi pojačao pitanja. Znači bio malo bi malo bezobrazno. Malo bezobraznije. Zajebite me. Znači, bi, moj broj bi bio još teži. Naravno. Ja to nikad nisam rešio. Nikad. Dobro, no, moj broj je uvek težak. Ali ovaj bi malo pojačao. Znači, kažem ti, malo bi ubacio kosmopolitski duh i malo bi izbacio nacionalno. Pa naravno. Jer smo pretovareni nacionalnim. Ne bi ja tu puno menjao. Znači, ostale bi koncepcija... Da li će mlađine reforme preživjeti vrhunska serija generacije Z? Koncepcija programa bi ostala ta. Redosled, ne bi ja menjao redosled, ali bi menjao urednike. Znači, urednici bi došli potpuno novi, mlađi ljudi. Znači, došao bi na, ovaj, došao bi na žurnalistiku u Beograd i Novi Sad, rekao, ko su vam najbolji što imaju desetke, daj vamo. Znači, vrlo, recept je poznat, recept je pokušan na RTV-u pre 7-8 godina. I urodio je pro sve ovo da se dakle, namesti gaža državnom poslu na RTS-u, ne, dok bi ti to radio, klinci bi vrtili TikTok. Ne. Ljudi, dragi moji prijatelji, to nije tačno. Ne bi gledali mlađin matorački program. Pošto je, ovaj, kako se zove... bilo je tih mogućnosti, pa nije došlo. Hoćemo vite da... za koju mlađu. Ja se vraća Balkanska ulica sa nove na RTS. Naravno da ne. Znači, s Balkanskom dublje, ulicu ne. Bi ono otero još dublje. Otero bi na TV Melos. Otero bi na TV Melos. Na Dugu. Otero bi je na YouTube. Pa da vidimo koliko su potreban zaista na Balkanskom ulicu. Ne, ali bi recimo... Ali bi Peternik dobila ovaj još jedan reprizni termin ako mene pitaš. Pa bi vratio ima tu, znaš kao ima razgrni ima tu kvaliteta. Samo je jednostavno zgrajnut i verujte za 5 godina ne bi verovali kako bi oni držali. Daška kamija. Za Svetolika Mitića. Može, može. On bi Daško bio Svetolik Trpković. Svetolik Pufta. Pufta. Žuti urtke da vrati kostur Milke Canić da kaže dobro večer.